kako da izdržim. Šta ne znaš kako da izdržiš? Šalim se. Šta te more, šta te muči? Pa šalim se. A šališ se, dobro. Ne mogu da se šalim. Možeš, naravno. Volim ja sarkazam. Super sam, sviđa mi se novi rad, sviđa mi se ekipe, sviđa mi se šta Tanjica hoće da radi. Srećan sam što je Aleksandar zadržao Thunderbirds ime. Šta mi je još super. Dobro sa Milićem. Miliću ću malo da još popunim zvuk, ali njemu puno ne treba. Raspoloženje je bar po meni bolje. I novi učesnici su super. Sem ovoj, naravno, jel? Jedne osobe. Pa ja ne kažem, možda je ona i dobra. Irma, možda je ona i dobra osoba, ne znam. A zašto za sad misliš da nije? Pa ne, ona je takav stav pokazala kao da je, ne znam, 70% nas tu je nervira i kao nismo po njeno. Mislim, dobro, ja sam odmah prvi dan baš rekao, mislim, pokazao sam je da kod mene ne pale te varijante. Meni se čini da si ostao nedorečen, pa je baš sad, evo, ovo prilika da kažeš šta si sve hteo da kažeš. Hteo sam da kažem da ne volim takvo shvatanje života kakvo ona ima. Konkretno kakvo? Pa ono kao taj neki ego koji je po meni previsok. Ja gledam da svoj ukrotim, a neko svoj baš hrani onako sa doliva ulje na vatru. Iz kog razloga ti pokušavaš da ukrotiš svoj ego? Pa zato što ne želim da naudim drugim ljudima. Mislim, ako se u meni javi neka loša misao, neću je, brate, uvek izgovoriti. Kakav je tvoj odnos sa tvojim kumom, odnosno Mićešem? Od kako je postao malo prisniji sa Irmom. Da. Jel ste na istoj relaciji kao što ste bili pre? Samo se manje družim. Mislim, mi nismo u bendu više, tako da mi je to skroz logično. A zbog čega ste prestali da se družite? Pa on se dosta druži s njom. Što ja znam, manje ga ima među vama, više je s njom. Misliš da se rađa neka simpatija ili... Ne znam, ja sam ga pitao, kum mi je odgovorio tačno ono što sam i očekivao. On ne želi da, jednostavno ne želi da je baš svi odbace. Dobro, a kaži mi što se tiče, šta misliš o Mininom i Irminom odnosu, na čiji si strani? Ko po tvojom mišljenju je ispravniji? Vidi, jedno i drugo mi je bez veze. Dobro, ali ako bi morao da izabereš jednu stranu, koja bi to strana bila? I zbog čega? Ne bi birao stranu, zaista. Na to stvarno... Ne znam šta da ti kažem. Naravno da mi je Mina draga i Mina mi je prirasla srcu i sve. Ali u takvim vrstama razgovora ja stvarno nemam kome da uzimam stranu. Meni je to baš ono... A šta misliš da je problem između njih dve? Ego? Mina hoće da pokaže... Svoje nešto, kao... Mislim, logično, zavolela nas je i onda je eksplodirala kad je ova došla i onako krenula kao u neku ofanzivu. Meni je skroz logično da je Mina prsla tu, a ja sam Mini isto lično rekao da smatram da ego treba malo. Ali dobro, možda je to njoj... U njenom životu super, možda se to njoj isplati. Si ipak malo više na Mininoj strani. Minu poznajem, ovo ne poznajem. I onda, a glupo je zauzeti stav ako ne znaš ni šta je možda ova htjela kaže. A treća stvar, draga Ksenija. Kaže, dragi Rade. Ne zanimaju me takve stvari, bukvalno. Meni to deluje, brate, nema tu neke energije nikakve. To je samo sve tako nekako. Ne, osjećam ja da se tu zaista dešava neka mržnja ili nešto. Znaš šta, možda ja ne pratim dovoljno međuljudske odnose. To je vrlo moguće. Možda ti misliš da ja znam da se nešto desilo, a verujem, ja sam takav i privatno da mene stvarno, znaš, ne zanima me puno stvari. Eto,
Alessia rekla da se zaljubila u mene. Stvarno? Da. A ne znam baš da li mogu da je verujem. A kakav će tvoj odnos biti, ako je to istina naravno, kakav će tvoj odnos biti sa Pavlom i sa Petrom? Pa ne vidim zašto bi se menjao. A ovaj... Da li su uzvraćene simpatije? Pa ne baš. Ne bih te zadržavala više, popričali smo o nekim stvarima. Ako i dalje smatraš da si rekao sve što si hteo da kažeš, onda možemo završiti ovaj intervju. Pa to je to. Dobro. Hvala ti. Možeš da se vratiš svojim probama.